A kaži mi kako gledaš na pa to danas što su bukvalno idoli u Srbiji, ti ljudi koji apsolutno ništa pozitivno i dobro nemaju da pokažu, te starlete. Ajde. Da, ne znam ni koliko su idoli. Znaš, ne znam koliko su idoli. Kao Mislim da kako se se to samo o meri tome uopšte? puno priča, ono, provlači kroz medije i odatle, ono, ne mislim da su oni nešto bitni, ono. Kome je bitan Boki 13 danas? Gde je Boki 13? Razumeš? Rekao sam ti, ljudi koji se prime na to i treba da se prime. Treba da imaš mozak, treba da imaš izgrađen stav. Pa naravno da nećeš da se identifikuješ sa nekom tamom kurvetinom ili tamo nekim idiotom. Pa nisu sve ni kurve ni idioti po tim realitijima. Razumeš? Ali ono, šta je s tvojom glavom? Uvek, znaš, tek će biti izazova i iskušenja. Ono. Kome je ono, ne znam, takva neka figura, da ne sad ne imenujemo, znaš, kome je takva figura idol, i treba da mu bude takva figura idol. Jer i naš, postoji ljudska bolest, bolesni umovi naš. Nešto nije u redu, naš. Nije sve sa svima u redu. Nisu svi dobro prikopčani. Struja ne valja, buraz. Nije dobro prikopčana struja svima, razumeš? I onda... Ali jednostavno, uvek je bilo toga, razumeš? Sad je reality, pre su bili gladijatori, pre to bila arena. Pomak, super. Bar ne gledaju ljudi kako se ono ljudi mačuju i odsecaju glave i kako ih O lavovi dobro, jedu. neko se čini da reality baš ka tome ide. Pa jeste, ide i ka tome, ali vidiš da je kontrolisan haos. Doza kontrolisanog haosa. Ali mislim, znaš, pa to je, znaš kad su Freudu spalili knjige, ovaj, nacisti u Drugom svjetskom ratu, ono, on je izjavio, ha, kakav napredak za čovečanstvo. U starom i srednjem veku bi mene spalili danas samo moje knjige. Tako da idemo jako. Znači, misliš da i to može doneti do nekih dobrih rezultata, ti reality i to? Pa ne znam. Mislim, kakvih dobrih rezultata. Ono. Ne može da utiče Pa to na da se, moje... da kažem, ti ljudi koji su, ajde, problematični ili okupiraju nečim i ono, Ma miču se i... ne, pa to je Nisu ti samo... konkurencija, što se kaže. Pa ne, nego to je samo zabava, zabava. Show business, znači, show business je privredna grana koja se razvila i to je to. Jednostavno, na zabavnim kanalima to ide, vidiš da to na nacionalnoj televiziji ne ide i ne treba da bude, tako da je donekle to i regulisano. Sve je stvar izbora. Ti ako nećeš da gledaš reality, ti prebaci sa tog kanala i to je to. Gledaj našu emisiju. Znači, izbor postoji i treba da bude slobodna volja. Pa nije ni to kao ono, non stop zabrana, zabrana. Treba da školujemo našu decu da sami odluče šta žele i dobro zlo. A zlo će biti uvijek prisutno, razumeš? Treba da vaspitamo decu da je i blud i droga i kriminal, sve to tu. To je tu i ni susreti da ćeš se sa tim non stop, ali treba da naučiš da tome kažeš ne. A bežanjem od toga nikako ne možemo da očeličimo naš karakter. Razumeš? Lako je kao naš ono, ne popiti rakicu kad je nema. A je, ne popi kad je tu sad. Razumeš? I tako se to, ono. Ne mislim da bi trebalo to da se ukida. Mislim, to je jedna velika mašina za pravljenje para pod broj jedan, reality. Pa znaš koliko su sad na ovom prošlom realityu samo od poruka Ja, čuo zaradile? sam nešto Čuo bolesne neke si, cifre, da. razumeš? Tako da, ono, biznis, make money, make...